Ni je težak život, majko, vozim Mercedes Benz. Naučio sam se naviku, više ne mogu bez. Sada se radi polako, nije za mene stres. Sijam ko Monako, vozi se Mercedes Benz. Sve ovo... I veliki pozdrav svima, ljudi. Dobro došli na novi vlog na kanal Android Dijete. Moje ime je Aleksa i evo ljudi, znači, posle 100 godina snimam vlog. Kao što vidite, izašao sam napolje, snimam vlog sa prednjom kamerom mog telefona Honor 9X. Inače, što se tiče kamere, evo kako ona snima u mraku. Tako da ono, inače, želeo bih svima da čestitam novu 2021. godinu. Ostalo je još nekih, ajmo da kažem, 40 minuta do nove godine, do ponoći, tako da sam ja izašao malo napolje da se prošetam. Kao što vidite, nema nigde žive duše na ulici, jevi ga. Tako da ono, kupio sam tu neke petarde, pa ću malo da pucam za novu godinu i tako. Ništa specijalno, uzeo sam one obične piratske petarde, znači obično ne veliki pirat. Tako da ono, kao što svi znate, zbog korone i sveg ovog sranja, nema dočeka nove godine, znači ne može da se slavi nova godina u smislu da sada idete po kafićima, po trgovima i slično, znači možete samo ko svoje kuće, tako da ono na TV, ono klasika, nema ništa, sem onih glupih, ono grande narodno veselje i slično, tako da mi je to onako dosadno. Tako da ono, gledao sam neki film, tako da sad izašao malo da se prošetam, da bacim neku petardu i eto, čisto da snimim vlog. Da vam se javim, eto, nije bilo klipova 100 godina na mom kanalu. Bukvalno sam se sad naskidao igrica na mom kompu, znači imam i GTA 5 sam skinuo, do duše GTA 5 mi je piratska verzija, nije original, pa mogu da igram samo single player, ne mogu da igram online. Također sam skinuo PS21 i jedva čekam da mi za PS21 izađe patch ono za Super Ligu Srbije, pa da mogu da snimam ono Partizan Zvezdu i da radim Master Ligu i slično. Također imam još tu neke igrice sam skinuo, manje bitne, tako da eto, trudim se sada da u narednim danima ono se malo aktiviram više na YouTube-u, da snimam te neke igrice i slično. Tako da eto, u ovom videu sam želeo samo da vam se javim i da vam čestitam svima novu 2021. godinu, da budete svi srećni i zdravi i da ova situacija sa ovim koronavirusom što pre prođe. Tako da ono, to je to. Zapalit ćemo neku petardu, samo da vidim koliko je sati. Znači ljudi, sada je tačno 11:30, još otprilike nekih pola sata do nove godine, tako da ono, klasika. Tako da ono, sad ćemo neku petardu da zapalimo i ono, to bi bilo to. Samo momenat da uzmem upaljač.
Mada vam ja ne bih preporučivao da ovako palite petarde, najbolje je da petardu stavite na neku površinu, samo da uključim blic, stavite petardu ovako na neku površinu i da onda je... Zapalite. I znači tako bi vam preporučio, znači tako da palite petarde, a ne onako iz ruke. Ali to je to. Sad ćemo da zapalimo ovu petardu trouglić ili triangle kako se zove. VTF, izgleda da je bio ćorak, nema veze, vidite koliko dima se diglo, zapalit ćemo običnu piratku i nije nešto pukla, očekivao se će pući jače. What the fuck? Znači, očekivao sam da će onaj triangle ili trouglić da pukne jače, ali izgleda da je bio ćorak. Tako da... To bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog vloga. Ne bi više da vas smaram. Sreća svima nova 2021. godina. Nadam se da će biti bolja nego ova 2020. Da će ovaj koronavirus da prođe i da će se sve vratiti u normalu. Nadam se, sad koliko je to moguće, baš i ne znam, da ću vam se sve želje ostvariti. Mi se vidimo u nekom narednom klipu ili vlogu. Do tada... Opa, peace.